Dobro jabuku. Živjeli, živjeli. Odlično. Prava domaća, neprskana. Za novi fejs. Evo, Miljana je nestrpljiva. Evo, idemo odmah. Idem ja. Kreći. Idemo. Bratove, ne stigom, možemo da krenemo. Hajde, idemo. Ko na Fruškoj gori juče, vrh skroz zaleđe. Thank you.
to. Ima pece ljudi. Da. A si vidio šare u jednu u obliku pakulja? Nisi vidio? Pa da. Ja mislim da je to ukrasni kamen. Dođi Nikola, približi se, dođi na to. Možda i treba. Ovo je mene. Ste u mraku, da znate. Nema veze. Dobro je, može. A pazi, oni neće s nama da stigli, oni su poslani. Pa imaš bolje pogleda. Nije, ali ko nam priča? Pa viš da vas slikam. Moram, reći, moram da odgovori. Ajde. Isto vremeno. Dođi veća. Ajde veća. Ajde veća. Ajde veća. Ajde veća. Ajde veća. Ajde veća. Ja, kad si to popoli? Ajde. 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 Šta je bro? Zekto sam malo vredno. Malo blata. Ubral je malo izrovan ovdje. Thank you.
Kažem dole, snima kamera. Aha, ulovio sam te. Aha, uspori, uspori. Snimamo. Kamera kazna. Jedan mali uspon kad nismo slikali velike. Pa onda malo ravno, pa onda malo dole, gore i tako da. Možemo, idemo. Kako je lepo. Idemo na pivo. Idemo.